Pazi ovo, 10 je sati, ja još nisam ustao. Nešto mi je ušlo u oko. Ja se još nisam obukao. Da se obučem. Da siđem dole, da vidim šta ćemo se jede. I da sredim sobu, jer onaj tamo stol je u blagom haosu. Ne veze, ima vremena za sve. Sam kad bi ja ustao. Eđe. I da, nosim Minecraft Dux. Zašto sam najstariji, razumiješ? Nisam uopšte dete, razumiješ? I da. Vi ste već napravili da se jede. Pa mi smo pravili burek. Sa mesom? Pa sad ćemo da vidimo, to je proba, ne znamo još ništa, evo, mesa tu. Aha. Dušan mi je nešto ovdje zamrljao. Šta si to uradio, Duća, sine dragi? Ne znam šta sam radio, ne znam. Kako si je tako razvukao, Dragan? Ja sam samo izvadio. Pa samo da, nešto si pokvario. Sad tata mora da popravlja. Yeah. Look. I pity the nigga that stepped to me though. Flow too clean, I'm bite by new tuxedos. Been the shit since 9 later, popping and buying hot Cheetos. Shit a free throw, easy. Please believe me, baby. Bought a Tesla, bought a Rolex watch, and I ain't dreaming, baby. Scheming, maybe. Vidi, Dragan, ovo gledaš da bude na sredini. Goniš ovo na sredinu, tako. Da sad nisi... ne već. A nema već. To će Dušan jesti. Te ružne će Dušan jesti. Ajde, vate Dušan ovako, ovo namjesti. Idemo dole, Milane. Stavljeno je u pečku. Krenuo je da dobija malo boju, malo teksturu. Da ćemo ostaviti, treba još. I su ovi dole veći od ovih ovdje, tako mi se čini. Sad je pri kraju još koji minut i gotovo je. To je to, sad je pečeno i ćete da vadite. Dobro pečeno. Odlično, idemo gore. To je... To su gotovi proizvodi. Evo kako to izgleda ozdo. Znači pečeno je. Ukus još uvijek nepoznat. Pa ćemo da vam pravimo možda i video kako to mi pravimo. Sve jednostavno. Evo vidimo kako se ovo knak and bak, kako se to pravi. Pa mislim da se... Pročite uputstvo pa zna, ja teo bez uputstva. Pa kako bi ti ovo uradio? Znaš kako? Kako? Ja bi otvorio ovo, pošto izgleda kao da su dva sloja. Aha, može je. Ne znam, meni izgleda kao da su dva sloja. Jesu dva sloja. Ja bi to nekako otvorio i stavio unutra. Evo jesu dva sloja.
I sad staviš unutra dvije, staviš jednu ovdje, Aha. sad preklopiš. Čija metoda je bolja, moja ili duša dole? Mislim da je malo široko. Evo, prepolovimo. Ja mislim da ovako to ne ide. Prepolovimo. Ne, duša ne, veruj mi. Trust me, bro. Source, trust me, bro. 3 napravimo po mom, 3 napravimo po tvom, pa vidimo šta bolje ispadne. Pali mašinu. 180 i stavljaj, okreći. A koliko se to uopšte treba? Hajde stavit ćemo dok bude zlatno. Dok odočna metoda koliko treba. Ne znam, Bude zlatno. Da, mam. 10 minuta možda. Ona tamo kao sve kao nešto kulturno i onda imaju spljošte, ne onako. Snimiš. Ove 3 je Milan napravio ovo, a ove 3 je moj, kako treba sada biti to. Jedan po tvoj. Po moj. I kako je? Kakav je ukus? Dobar je. Dobar, ali isto šajze. Govno. Zašto? Zato što... Samo se čudno osjeća. Ne žurimo nigdje. Kraja. Topa. Slobodno. Smo mi raditi. To je to od mesa. Znači biti još i ovo. Znači sad hoćeš ovako manju da bude. Da. Evo stisneš ovako ovdje. Lagano i samo je okreneš jedno. I onda ideš op, opet stisneš. Op, i samo je okreneš. Sad otprilike. To bi trebalo na neku mjeru, ali mi nećemo, mi ćemo, pošto ćemo ove kobasice nećemo sušiti. Ovo će biti svježe samo za, pošto su pune mesa, nema ovoga masti u njima. Znači samo je krtina. Daj jednu Šta? onaj najlon, onaj, ne, kako Bak papir. ne, nego da ovo, onaj, Tanji, znam. ne tanji. I rise and I wake and I gotta go get it. I'm making my bed and it's straight to the digits. No cover jokers, that shit is acidic. So I take a shot with the lemon and ginger. Look in the mirror like, yeah, I'm that nigga. Look in the mirror like, damn it, I'm fitted. Looking outside like the world is all mine. Look in the mirror like, nigga, go get it. I got it. Dobit ćemo toliki copyright. Hvala. Nemoj da izginem se da prističe. Probat ću. Da, ali ništa ti ne garantujem. Stavio sam foliju na tanjir, mislio sam da ću pritiskam sa tanjirom. Tako da vidim. Zapravo ovaj može još.
Ovaj... Ajde ovako. Da vidim. Malo, da, nije to baš lupana, vjerovatno da funkcija. Malo idi ovo. Jedan life hack u životu za life hack za sve u životu. Kad se nešto neće, ili kad treba malo da si digneš energiju ili bilo šta, uzmeš, brate, pustiš house muziku. To je kao upbeat muzika koja ima jako puno energije. Ima energije. Nekako tako je upbeat i... Čim čujem Pick Your Poison ili tako nešto, ja odmah dobijem energije da radim bilo šta. Znači kuhinju čitavu mogu spremiti, samo mi pusti neki house beat, Levels mi pusti, Levels to my love. I onda sve mogu raditi. Taste test pre nego što upalim YouTube da gledam. Evo ovako izgleda jedna na PR. Baš su lepo ispečene. Dalje se malo dimi. Dimi mi se računar, mora da je neki kvar. Dimi mi se računar, mora da je neki kvar, doći će mi dimicar. Znaš malo više ima ukus na luk. Ali, nije loše. Dobro je, odlično smo napravili. Ja sam dobro ispakao. Tako da, to je najbitnije. Ja sam moje odradio. To je to. To je to. Gdje mi se računar, mora ga neki kvar. Jovana ima nastup i ona je jutros doručkovala i odmah otišla na generalnu probu. I sad idemo da vidimo šta je naučila. Sad sekunda da ja spakujem moj ranac. Daj, gurni ga. Još malo napred. Dobro je? Aha. Kako da zaključam? Kako se zaključa? Uzmeš ovdje kepek, ovaj pritisneš i zato. Aha. Sad nisam dobro zatvorio vrat. A zaključ. Aha. Ok, pre nego što ugase skroz svetla, da se kažem da snimim, da smo svi tu. I ne samo da snimamo ovaj. Što? Snimamo sebe, to niko drugo. A ovi ispred? Šta mu govorim? Pa, što su seli ispred mene? Evo ugasi. Ne. Evo ugasi skroz svetla. Nema veze, samo da se javimo da smo stigli i da ćemo da gledamo Jovanu, ako uspemo. Eno je Jovana. Sredina.
ga vrti, pusti ga. Ok, bravo, svaka čast. Ideš, pa idemo. Gdje si oko? Tu sam. Kako bi? Super. Da, vidjeli smo. Baš si super bilo. Mi smo bili gore. Ja gledam, Ti nas gledala dole. Dole. ja gledam dole kao, ono, gledam isto gore kao, ne vidim vas. Mi smo bili gore u sredini. Nisam vas vidjela. Nema veze, mi smo tebe. A, dobro, odlično. Baš si super bila. Hvala. Super. Baš je bilo super. Čekamo sad, mamu. Baš si mi dobro ovo kupio. Nisam ja mama. No, nisi ti mama, ali... Gde je svako bio tu, kad je svako bio tu. Evo je. To je super ispalo. Da. Da je bilo baš, Baš je odlično bilo. baš lijepo. Da. Ja sam stigla na zadnja 5 minuta. Milan je Kad se Sharon pozdravlja. Milan je ono u halftime otišao. Si me vidjela na strani? Nisam gledala. Na desnoj strani bila. To je to. Aj, upišat ću se, duše. Nešto mi od koncerta mi je energija pala, ali ću da legnem u krevet, da se naspavam, da budem dobar za sutra. Moram da se obrijem, zašto izgledam kao pekinski čovjek. Moram kosu da sredim, vjerovatno ću se šišam tek u Bosni, zašto tamo je najbolji frizar, mislim, srećan početak vlogmasa, a mi se vidimo u sljedećoj epizodi. Ćao!